Ksenija iz Gomelja i Viktorije iz Beograda. Ksenija Tano, 30 godina, Timo Mariju Šerifović, peva na svom jeziku, ne otrekajući je ljubija, kako ja znam beloruski, Ala Pugačova. Ведь жизнь кончается не завтра. Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. Не отрекаются, любя. Ovde su Jetrva i drugarica. Dobrodošli. Bolje vas našli. А ты придешь, когда темно, когда в окно ударит юга, когда ты помнишь, как давно не согревали мы друг друга. Да, ты придешь, когда темно. Теплоты, не полюбившися когда-то, что переждать не сможешь ты. Трех человек автомата, вот как захочешь теплоты. Ждать тебя. Не отрекаются. Да. Jedan glas Viki Miljković za Ksenija Tano iz Gomelja. Odlazimo za Beograd. Viktorija Lučić peva Cecinom timu. Loše vino, Zdravko Čolić. Ovde su drugarici drug, naša Mija, koja je prošle subote prošla dalje kroz baraž. E sad u drugoj si ulozi, kao navijač. Ovde mi je lepše. Svakog časa nudit ću ti više. Više. Ne veruj mi kad gitara svira. I padaju kiše iz zlatnih visina, sve je to od lošeg vina. Ne ljubi me noćas, biće suza, stihovi će teći. Ne slušaj me mala, jer ćeš čuti istina, sve je to od lošeg vina. Ne gledaj me tako, dok se ludi snovi množe. Prevarit ću sebe, srce nudi više no što može. I što mu je sudbina, sve je to od lošeg vina. Hvala, hvala Viktorija, ponovo odlazimo iz Beograda za Gomelj. Ja bih te sanjala negativno.
Jetrva je iz Garice, slušaj. Da nema sunca ni meseca, ja mogla bi. Da nema vode ni vazduha, ja mogla bi. Da nema stiha ni tonova, ja mogla bi. Ali da nemam tebe, šta bih tada ja? I da imam gdje da odam, ja ne bih otišla. Imam što da kažem, ja bih šutala. I da nekom drugom mogu, ne bih mu pevala. Jer da nemam tebe, šta bih tada ja? Idemo ponovo dalje, ponovo Viktorija Lučić iz Beograda. Kaže mi Mija da su oni išli zajedno u školu, jel? Tako je. Ona je malo starija od tebe, nešto? Ništa strašno. Ništa strašno. Od Splita do Beograda, jel? Jeste. Dobro. Au, kako je ovo nekad zvučalo. Ono, Viktorija, Dino i to sve zajedno. E sad ona dva u jedan, ono što se kaže, mora iza njega i iza nju. Druga pesma. Tvoje su usne ukusne, tvoje su usne bile ukusne. Naše su pjesme žalosne, naše su pjesme bile žalosne. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Idemo dalje, trenutno 3-1. Samo da podsjetimo da su obe devojke u prošlom krugu imale po 6 glasova. Ostala je jedna žena kao čaša razbijena. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Ove noći nećeš spavati, jer ćeš samo mene sanjati. Šestica je tu jedna u korist takmičarke pod rednim brojem 2. Šestica! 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 Takmičarke pod rednim brojem 2. Izvolite, devojke, mlade, lepe, uspešne, talentovane. Važno da je šestica, važno da je šestica. Dakle, otvorile ste ovo veče sa bravo, ogromnim sjajem čestita i uspehom. To je rezultiralo ovim šesticama. Ksenija Tanu, Gomelja, Belorusija, Marina, predstavnica, Viktorija Lučić, Beograd, Cecina, predstavnica u duelu. Još da čujemo Saleta, koji će konačan ishod ovde biti. Dobro. Ceca je morala da izađe, naravno, da čestite, da pokaže svoj komplet.
kompleks. Kompleks. Svoj komplet, da, da, to je Betex Beograd, da, tako je to. Tako. Na njako lep komplet. Kupujemo domaće. Betex Beograd. Da. Nije nego Bosanac Fashion. Kako smo rekli? Bosna Fashion. Bosna Fashion. Ja, prema, ja čekam finalni rezultat, kad pa onda. Reče Bosanac Fashion da se preglasava. Da. Dobro, nema smisla. Izvinjam se, otićemo da samo da pitam Kseniju. Ksenija, gde ti je muž? Doma, u kući. U kući? Na šta? Čuva dete. A, čuva dete. Dobro. Ajde, idemo u backstage da vidimo samo ko je tu i ko te podržava. Evo, opet, mislim, njih četvoro i ja. Šta ti, ko ti treba? Ti. Evo me. Kaži šta ti... Ovde su, mislim, naše jetrva. Jetrva, tako je. To je od Ksenijinog muža... Rođenog brata žena. Aha. Dobro sam povezao. Razumeo si, Vojvo. Braća se ne slikaju. Ja sam Ksenijina profesorka srpskog, a usput njen muž je meni, to je moja tetka, je njemu ujna. Španska Ksenija. Matička jednačina. Bravo, jeste, Maki. Ovo je Mija koja je bila prošle subote, prošla na mišiće, drugarica. Povuci, potegni. Vi ste išli u školu zajedno. Jeste, jeste, jeste. Ona je Šurnjajina tetka. A ti si... Drug, da. Ti si bio na stanici pa si ušao ovde. Da, prolaz. Da. Dobro, hvala. Dobro, 6-6 i ovde ćemo neke komentare. Evo neka kaže prvo... Nerealno. Ko bi mogao prvo... Džole. Vidi, Viki, ne. Ko se femkao, je li Mili na kraju? Ne, Viki, teo sam Viki da kažem... Glasom. Ugleje se na Kseniju, viš ti kako ona ima izgovor ovog našeg jezika. Mislim da si danas nadrljao. Šta sam? Mislim da si danas nadrljao, da je to taj dan gde neću te pustiti, znači, a šta to fali mom izgovoru, izvini, molim te? Ne fali, nego samo da se ugleje. Misliš da i meni treba profesorica srpskog? Da. Da me uči kako ću da pričam. Može, Bosanac, izvoli. A ja? Pa pričaj, Viki, ne fali ti ništa. Ja bih rađe na kraju da ti ne skačem. Hoćeš na kraju, onda Viki kreni. Da ti ne skačem po živcima. Dobro. Ajde, Viki. E, devojke, izgledate fenomenalno obe večeras. Mislim da mom akcentu ne fali ništa. Ništa, šalim se, naravno. Pričam onako kako me ceo svet razume, osim Saše Popovića, on je uvek mimo sveta. Ksenija, prva pesma je bila jako lepa i kako si pripremila ovaj filmić i tekst, to je prevod te pesme, je li tako? To mi je bilo jako lepo i emotivno, tekst je fantastičan i ostavila si jako lep utisak na mene. Privukla si kompletno pažnju je koliko sam uspela da vidim celog žirija, a i publike, to je ono što je cilj ovde samo, jer mnogi od vas lepo pevaju, ali ne privuku uvek pažnju da mi stanemo i da vas gledamo. Brzo pričam. Pričaj laganije da brzo te razume, da, brzo pričam. Bila si super u prvoj pesmi, to je ovako u prevodu. Ali druga pesma mi se nije dopala, bila je poprilično loše, puno falša i puno netačnih tonova. Jesi me razumela sad? Da, da. Ali dikcija savršena. Dikciju ne ocenjujem ja. Dikciju ocenjuju ovi lektori. Ja ocenjujem, da. Kolektori, bre. Kolektori, da. Ovaj, dok je Viktorija bila meni čak u drugoj pesmi i bolja od prve, ali i prva i druga su bile kompletnije. Eto, to je neko moje mišljenje. Dobro. Da čujem gospođu u šeširu. Sa šeširom. Lektorka. Sad će ona o dikciji. Pogotovo o mojoj. Ana, prekini sa Vladom da kontaktiraš. Šta je bilo? Prozvao te sale, Ana. Gospodja sa šeširom. Da komentariš. A tako me zoveš, onda to neću dobro. Ali nisi to ti. Dobro, onda neka priča gospodja sa naučarima. Evo ovako. Evo tako već možeš. Ti čuti tamo. Gospodja. Dobro, ajde. Gospodja u papučama. Ksenija, molim. Odlična prva pesma. Odlična. Ja bih te sanjala prejako, previše snage, previše to. Ivana ne peva tako, presnažno. Zabolila me glava, verujem. Došlo mi da... Imaš i ona jedan aspirin? Imam. Molim te. Treba sputati tu tvoju energiju. Mnogo je... Šalješ. Lepezasta. Moraš se malo... Kako se to kaže? Kanalisati.
Pa ne kanalisati, ja nego... Sputati malo. Sputati. Da li si me razumela? Da, da. Previše toga, previše. I to je super, to je divno. Ali bi isto tako bilo divno da ti to umeš da svedeš na jednu meru koja bi prijala ušima. To je meni, dala sam ti glas, ali ti ovo kažem kao što bih rekla svom kandidatu, preterano energije, možda i bespotrebno, razumeš? Da. Eto. Što se tebe, Viktorija, tiče, Lučić, divno si pevala ovo od Splita do Beograda. Tu inače je matricu pravio moj Miloš Marković i drago mi je da ta matrica ovde zaživela, da. Bilo je greškica, ali neću o njima. Dobila si 6 glasova. Želim da prođete obe, naravno, divne ste cure. I jeste za ovo takmičenje. Đole. Ja nisam zadovoljan sa kandidatkinjom broj 1 kad je prva pesma u pitanju. Što? Zato što mislim da... Ja tu materiju poznajem, Malu Pugačovu, i znao. Mislim da je... Da, ono što ti je falilo u recitativima, malo više smoktunovskije priče. Malo više gaženja po onome što jeste emotivno stanje koje treba da nas uvede ono što je Ala Pugačeva. Mislim da je tu neka koketerija više trebala da se radi tebe kao ženskog vokala sa Aleksejem Vorobjevim. Znači, tu si morala negde da tražiš ono što je tvoj izraz pevački. Govorim kroz Alu Pugačovu koju si radila. Druga pesma, meni se tvoja energija nenormalno dopada i nemoj nikad, što se mene lično tiče, da ideš ispod crte. Uvek budi iznad crte. Međutim, ove fraze mi nisu bile dobre. Mislim da je ovo tvoj najlošiji krug, ali uzevši u obzir šta si nam sve do sada pokazala, ja sam ti apsolutno glas dao bez ikakvog dvoumljenja. Kad je u pitanju kandidatkinja broj 2, ovo je tvoj najbolji krug, ogroman skok i alal vera. Dobro. Hvala najljepše. Meni se Ksenija prva pesma dopala, bila je super, što se mene tiče. Učio sam to. Dobro, jeste, da čujem šta kaže, ma, fantazija. Da čujem Ilija. Pa ne znam, meni je Ksenija bila fantastična. Ma da, ma naravno. Ma da, bro. Tako, i gledaj, ali bih hteo, znači, sa tim da si bila meni fenomenalna u svim segmentima, hteo bih samo jednu stvar da apostrofiram ovdje. Naprimjer, pesmu od Ivane Negativ. Ona je pevala, i to bi se više Mari onako obratio, a i svima nama. Ona je pevala sa mnogo, mnogo više fraza nego što je to u originalu. A nema to veze. I meni se to sviđa. Da. Aludiram na primjer onog kandidata Danijela Ajetovića, koji isto tako peva, ali taj doživljaj je toliko dobar da jednostavno lako ćemo mi skinuti poslije kad ona bude radila. Lako je to skinuti. Teško je to napraviti. Tako je. A ti si to izvela sa stotine fraza više, krajevi, počeci, nego što je trebala, ali si pokazala da znaš. I obe si pesme iznela fantastično. Pa njimaješ. Tako da mislim da ne da ovo je tvoj najloši krug, nego mislim da ti sa Marijom ideš stabilno svaki krug, ozbiljnu stepenicu, dve gore, i to je moje mišljenje. I skroz dok je tako, imaš moj glas. Bravo. Kandidat broj 2, izvinjam se, meni nije bio za 6 glasova. Ja sam hteo da ti ne dam glas, na kraju sam ti dao. Prva pesma je korektna, super ti je energija, super je doživljaj, druga katastrofa. Ali sam dao zbog jednostavno te tvoje želje, i ti si stala onako stabilno, čak i u nesigurnim delovima si bila stabilna, pokazalo se da ti imaš želju da napreduješ, i ja sam to nagradio. Čekaj, neko od žirije je rekao da je otpevala od Splita do Beograda odlično. Bekuta. Ti si Bekuta rekla. Da, da, da. I Viki je to isto rekla. I ja sam rekla. I mislim da je od Splita do Beograda bila fenomenalna. Šta si ti rekao?
Mislim da je bila intonativno nikad tačnija ona kao da, ona. Da. Mislim da je, da je snaga vokala, da, mi smo navikli na Viktorin prozukao glas, ali ona je imala apsolutno fantastičnu izraz, snagu tačno, na svoj način izvedeno i bravo za to. Tačno, odlična je. Ovo je zvučalo kao obrada. Ali bukvalno kao obrada i Alal ti vera na tom. Da, mnogo grešaka, falš. Nije, veruj mi ne. Ma veruj mi, falševa je bilo u Ali Pugačovoj podjednako. Evo, pitajte. Ma veruj mi, falševa je bilo u Ali Pugačovoj podjednako. Ja sam pogledao u Bosanca i pitao sam ga je bila falš, Bosanac kaže nije. Evo, sad ćeš da vidiš. Snežana izvolite. Da, nije, nije. Ksenija, prvu pesmu si otpevala tako da se meni dopala. Ja tu pesmu ne znam. Prva je dobra. Otpevala si je na način koji je meni prvo primorao da te slušam pažljivo i sve mi se tu dopalo i čestitam ti. Druga pesma, nisi pevala kao Ivana, što je i normalno, ali si pevala na neki svoj način koji je takođe prihvatljiv. Tako da mislim da ovih 6 glasova si apsolutno zaslužila. A što se tiče naše Viktorije, nagradila sam prvenstveno napredak u odnosu na prethodni krug. Tako s tim je, što bi naglasila da si u drugoj pesmi briljirala. Čestitam ti, samo nastavi tako. Tako je, hvala tako je. Ovo neki drugi Ceco, da čujem tebe, Ceco. Šta ti kažeš? Bosanca, bre. A Bosanac? Pa neće da priča. Koliko... Hoće. Pa ja sam hoće. Da... Hoćeš? Da, ja ću da ostanem i sledeću godinu, neću da pričam. Hajde, Boski, izvoli. Ma nema šta, ovo su zasluge iz, prošlih tako nekih je krugova. Cura broj 1, prva pjesma, ne znam zašto je Marija uzela ovako neku staru pesmu. Ja znam opus Ale Pugačove, ona je ruska zvezda bila još prije 40. Ogromna. Dobro, ali sad je već u zalasku i to je pjesma koja je snimljena već ima dugo vremena. Tako da, što se tiče druge pesme, ona je bila meni okej, samo jedna stvar te prodala je, Marić, ću pričat pa će ti ona prevesti. Visine su je izdale, verovatno, neraspevanost prvog para. To je ono što sam ja rekao, umjesto da tamo malo pevušite, vi pričate o toaletama i to je ceo problem. Visine, sve je bilo prenapeto, sve je bilo ono do granice, čak je glas i krljo, ne, bilo je odlično, ja se stvarno divim, izvinjam se Popoviću što sam se zaneo, bilo je super. Druga kandidatkinja je bila, jedina moja zamjerka je ne Ceci, nego Popoviću koji nije reagovao u datom momentu, kako možete pevati od muških pevača pesme cure, jer ja sam tu kritiku popio od Popovića. Prema tome, ali aha, Cecina je meni bila ma bomba. Bosanac, volim te danas, majke mi, mnogo. A? Odlično si počeo. Jesi čuo? Jel? Mnogo te gotovim. Prema to... za muške izvođače. Kad se ulizuje, ja ti ne shvataš, ja imam borbu sa devojkama mojim, sve hoće da pevaju od muških izvođača, toliko ima lepih ženskih pesama. Ne treba da pevaju, zašto? Bekuta mi je isto rekla. Ma treba da pevaju, ali Popović atakuje na pojedince. Zašto da sve? Ne sme da kaže. Jeste, a sad ne sme, jer ima zor. Tu te podržavam, apsolutno. Apsolutno. Samo bih hteo još nešto da završim. Da izađem na kraj. Hvala. Styling je vrlo umeren, doziran, provokativnim elementima, naročito na drugoj kandidatkinji. A što se tiče Sanje, ona je crno-bela tehnika, lepo i lepo, ne može biti lepše. Maro. Bravo. Uvek nešto jedan, jedan, dva. O mom izgledu. Ovako, Ksenija, prvo hvala žiriju na glasovima, na komentarima. Dobra si bila večeras, bila neki greščica koje ćemo svakako ispraviti, ali ja sam zadovoljna. Ja sam zadovoljna. Tako da srećno i Kecu i dvojci, bravo. Hvala. Čestitam. Dobro, Marija ne čuje falšu. Ja mislim da je Cecina kandidatkinja... Jeste vi rekli da idu obe? Još nisam rekao. Samo da kažem da je Cecina kandidatkinja napredovala u odnosu na prošli i pretprošli krug. Naravno, to moramo sve kažemo. I vizualno, i pevački, i tako dalje. I Ceca je napredovala. Naravno, zahvaljujući tebi. Ovoga puta od njih dve puštam obe. Yes, yes, yes. Pa da, držimo se. Hvala. Do samog kraja, ali tako je slavno.
slađa ova pobjeda, devojke, uživali smo. I što je najvažnije, vi ste uživali na sceni. I zaista vam ova scena jako lepo stoji, da vidimo ko će je sada ispuniti, ne samo vizualno, već i nekim pevačkim kvalitetima koji će biti na zavidnom nivou. Ja verujem da će se tako nešto upravo sada i dogoditi.